Da, evo, kada si ti gostovao ovde, mnogo ljudi je komentarisalo, verovatno si i ti video i video si i preglede i ostalo, dosta pažnje izazvala tvoja priča, odnosno svedočenje onome što se desilo. Pa ajde da kažem ovako, dakle, mi u toj situaciji, to je godina već, znači 97. Ja se sećam da je tada bila u Batajnici, ono klasično, bilo ono vazduhoplovni onaj program, jel tako, kao miting, da, taj, i RTS je naravno to prenosio direktno, i sad išla je ta reporterka i pitala je ljude šta misle o onome što vide, ali o programu, i jedan čovek je rekao, kaže, ovo je odlično, kaže, znači 97. leto, i kaže, ali ja bih samo kao hteo da kažem da naša vojska mora da vodi računa zato što je nešto jako loše počelo na Kosovu i Metohiji. I sad meni to kao klincu bilo zanimljivo zato što tada nije počelo još uvek u tom obimu. A opet ti kao neko ko je bio u onoj naj, da kažemo, najelitnijoj jedinici, vi ste i tekako već imali posla. Pa jesmo, krajem 97. godine su uvršene neke izviđenja. Sad ja sam na niskom nivou tog lanca komandovanja bio, nisam se bavio tim nekim obaveštenim podacima koji su dolazili do nas, ali upravo bezbednosti jeste. Mi smo uglavnom imali zadatak da pratimo te ljude, oficire iz uprave bezbednosti koji su vršili neku vrstu komandirskog izviđenja po Kosovu. To je onako grubo rečeno šta bi bilo kad bi bilo, gde bi bili, šta, kako to ide. E sad, bilo je nekih par incidenata, koliko ja znam, u Prištini, možda u Prizrenu ili tako nešto, u to vreme. Naš prvi kontakt sa njima je bio tek početkom 98. godine. Znači, tek tada prvi kontakt smo i prve zadatke koji su imali, to su opet bili zadaci manjeg obima, jer još uvek vojska nije smela da deluje van granične linije, da, van graničnog sektora. Tako da, da bi vojska bila upotrebljena, u stvari 98. godine je proglašeno po naredbi, čiji je već predsednik načelnik generalštaba, ja stvarno ne znam koji to nivo odlučuje, dubinsko obezbeđenje državne granice. U tom slučaju se državna granica, taj granični pojas se pomera za 5 km. I u tom slučaju vojska ima pravo da reaguje. Znači 5 km, u pojasu 5 km. I to je bio pravni osnov da vojska kao vojska može da dejstvuje u tom sektoru. Gde je u stvari najviše bilo terorista, da budemo jasni.